se kaže cvet, a časna reč se ne kaže 1000 puta. Časna reč je velika reč. Zarobljenika pretvara u ćutanje, tajnu zaključava, kada obeća, večno se seća. Nisu drugovi samo oni koji su jednaki po težini i visini, samo oni koji idu u isti razred. Samo oni u kratkim pantalonama. Drugovi mogu biti i odrasli. Najbolji drugovi među odraslima su mama i tata. Ne skrivaj tajne od mame, ona je dobra drugarica, prva među drugaricama. Ne skrivaj tajne od tate, on je dobar drug, prvi drug među drugovima. Sestra je drugarica, starija sestra. Dve su sestre moje najbolje drugarice. Dve su sestre, 4 mamine ruke pomoćnice. Dve su sestre mamine ogrlice. Dva su brata, 2 druga. Dva brata i tata je su 3 velika druga. Dva su brata tatine 4 zapisa. Dva su brata tatine 4 vojnika. Dva su brata mali fudbalski tim. Dva su brata vatra i dim. Devojčice znaju lepe reči napamet, pa ih kazuju svojim drugovima kad kod ih drugovi zažele. Devojčice drugovi znaju tajnu mesečine, tajnu lepog pisanja i tajnu čistog odela. Zato je dobro imati devojčicu druga. Drugovi su devojčicama potrebni. Ne boje se mraka. Mogu da ponesu korpu sa pijace, ranac na izletu, prethodnu torbu knjiga. Drugovi su uvek potrebni. Zimi su potrebniji od rukavica. Drugovi devojčice ne čupaju devojčice za kosu. Ova igra boli. Drugovi devojčica ne udaraju devojčice ledenicama. I ova igra boli. Drugovi devojčice ne guraju devojčice s ogrom vodu. Ova igra je. Devojčice su divni drugovi. One su nežne kao cveće i mudre kao os. Ko učitelja ima za druga? Drug mu je ceo svet. Ima li on druga u učionici? Dobar je drug učitelj, ne beleži uvek slabe ocene. Ne čuje kad neko šapuće. Nije tuživa kod roditelja, ali zna da oštro kritikuje drugove učenike. Kritikuje ih jer ih smatra ravnim sebi. Ima li u školi drugova? Svi učenici su drugovi. Drugovi su vojnici. Oni čuvaju granice otadžbine i tvoje detinjstvo. Vojnik zna šta je hrabrost. Pola hrabrosti može pokloniti drugu. Drugovi se ne nalaze samo u stanu kojem stanuješ. U učionici. Kojoj učiš? Na igralištu na kome se igraš. U ulici kojom prolaziš. U mestu u kojem živiš. Sa drugom se može sresti na letovanju, na logorovanje, na ekskurziji, kod babi i dede na selu. Tražite se drugovi širom domovine. Drugovi su kao braći. Kad se druga rastaneš, onda drugu treba pisati. Pisma su reči za daljine. Drugarstvo ne zna za granice. Drugarstvo je neizmišljeno. Drugarstvo je pesma sve dece sveta. Bez druga se ne ide u školu. Bez druga se ne ide na izlet. Bez druga se ne igra u kolu. Bez druga se ne polazi u svet. U svetu postoji jedno carstvo. U njemu caruje drugarstvo. U njemu je sve lepo. U njemu je sve nežno. U njemu se sve raduje. Tamo su kuće od čokolade. Prozori su od marmelade. Tamo svako radi ono šta hoće. Tamo raste svako voće. U svetu postoji jedno carstvo. U njemu caruje drugarstvo. U njemu caruje drugarstvo. Pogodi kako se raste, pogodi kako se lako stigne do krova, do laste, oblaka puno kiše, za neke zvezde daleke. I još više, u čudne visine plave. Možda se najlepše biva još veći, najveći, ćuteći, sasvim ćuteći, kroz neki tihi nemir, što se u tebi stvori, pa gori, beskrajno gori i nikad ne izgori. I niko ne zna šta je, a to traje i traje. A možda i nije važno da se unaprijed cetiš, možda se najviše raste, a ništa ne primetiš. Junaci, gore glave, niko ne mora znati šta je.
Važno da nešto postoji i traje. Pronađeš negde nekakvu Mišu, nekakvu Gorana, Dragana, Svetu. Pronađeš drugare nalik na sebe i staneš tako i ne veruješ da ima neko kao ti, isti na ovom drugčijem svetu. Ravnica tiha, teče bez kraja, sa nebom plavim, polje se spavim. Uvek rodniji, kraj svoj gledam, ko livadu jednu travnu, kao baštu cveća punu i postelju neko travnu. U plićaku, u brbaku, gde je mirna tiha voda, gde dežurna roda hoda, gde se čaplja važna šetka, gde je ševar gust ko četka, gde se vuku barske zmije, gde se mnoga tajna krije, gde je blizu Dunav plav, mene čeka skriven splav. Jedne tihe tople noći, ja ću s plavom na put poći. Jednom šmrknu, dva put kinu,
beže u iluziju. Svašta ume, stvarno ume, samo sebe ne razume. Ja hrčio socem šumu, lik do plika, dlani osli. Mome sinu, gospodinu, teško je da đubre prosto. Kad mu mati nešto reži, mislim žensko, pa ne kreži, a on odmah kupi stvari i od kuće u svet beži. Još ne žvrlja neka pisma, oproštana, puna bola. Ispadnemo pred njim krivi, mi i škola. Traži novac, kuka, moli, nema čime stan da plati, a ja luda pa ga pusti da se mirno kući vrati. I sve divno mi, samo sebe ne razume. Sve sam ovo za njih stekao, niko hvala nije rekao. Ko da mora da se zboram i da leđa večno krivim zbog prinčeva i princeza, ko da samo zato živim, a ja živim jer se nadam da me i sad negde čeka jedna šuma iz detinjstva i vedrica vrućeg mleka i tišina ispod brega i plav lepet ptičjih krila i ogromne žute zvijezde kao što je moja bila. Ali putevi zatravljeni, nad njima se magle tope, odavno su zatrpane moje bose dečje stope. Išao sam ja u svetu, bez vežaca. Išao sam da odrastem, sad sve mogu, sad sve umem, ali šta mi sve to vredi, kad sam sebe ne razumem. Moj očka ima končka dva, ovasja bela šimelna, cim cinkjel, cim cinkjel, cim cinkjel, cim cim, veselo je moje srce. Za mene gaja sprosil bon, za drevi jasto je zdjel bon, cim cinkjel, cim cinkjel, cim cinkjel, cim cim, veselo je moje srce. Čestri gore, čestri dole, čestri zelene travinke, cim cinkjel, cim cinkjel, cim cinkjel, cim cim, veselo je moje srce. Nije glava parča panja, treba zaspati polako, treba znati da se sanja. Evo kako, kad dan počne da se topi i zatvara, i pitoma sa sutanom izgužbene brige menja, i stresti iz srca strunje što se nakupilo danas, da ne bude sutra puno drvlja i kamenja. Što je škola zgodna, leči lenost i samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Au, što je škola zgodna, leči lenost i samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one družine da delimo užine, nema one družine da delimo užine. Au, što je škola sjajna, u klupama par do para, svaki šapan, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Au, što je škola sjajna, u klupama par do para, svaki šapan, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one s nikom, koju ne dam nikom. Nema one s nikom, koju ne dam nikom. Učitelj je večiti đak. Sa 7 godina uđe u školu, sa 57 izađe iz nje. Za sve to vreme nosi torbu, zato ga treba slušati. Koliko je knjiga pročitao, koliko je lekcija naučio, koliko je zadataka napisao, pa se nije umorio.
O učitelju, vrati mi klikere. 3 kamenca od kamena iz planine lavine, starumene nerve planine. 30 dana glančana, od 3 majstora bračana, i 3 steklenica obla, ko 3 kolenca na prstu, ko 3 biserna zrna, ko oči srna, i u džepa tvog osnovca, i 3 siva lovca, i 3 majstora livena, u vodi srebrno njimena, kad 3 kamenca skakuću, kad 3 steklenica šakuću, kad 3 olovca zazvone, sve na svetu postanu. O, učitelju, vrati mi klikere. 3, u svakome po jedan dečak živi i nisu oni krivi što danas nisu. Evo najmanje pesme, manje od zrna maka, u njoj je jedan osmeh i pismo za jednog dečaka. Ako znaš koga šalje, šta da ti pričam dalje? Ako ne znaš koga šalje, šta te se tiče dalje? Čuperak kose obično nose, neko na oko, neko do nosa, ali ima jedan čuperak plavi, zamisli gde, u mojoj glavi. Kako u glavi da bude kosa? Lepo u glavi. To nije moj čuperak plavi, već jedne sanje i 600 dana, pa šta? Vidi se šta kad jednog dana čuperak nečije kose uđe, malo u tvoju glavu uđe, pa se umudriš, udrveniš, pa malo pa pocrveniš, pa grickaš nokte i kriješ lice, pa šalješ tajne ceduljice, pa nešto kuniš, pa učiš, a sve kliješta učiš. Izmešaš otpe i romboide, izmešaš note i piramide, izmešaš leptine i gradove, sportove, ručne radove, tropsko bilje i stare grke i lijepo ne znaš šta ćeš unuti. Sad vidiš šta je čuperak plavi, kad ti se danima mota po glavi, pa od dečaka, pravog junaka, napravi tunjaka i nespetnjaka. Vrlo je važno da u hvalom čuperku ne vrbljaš okolo. Nije to užina kada je drugi s tobom borba. Srce se nema da se ima, srce se ima da ga daš svima. Važno je možda i to da znamo. Čovjek je željen tek ako želi i ako celoga sebe damo. Tek tada i možemo biti celi. I sam saznaćemo tek ako kažemo reči iskrene, istovetne. I samo onda, kad i mi tražimo, moći će neko i nadostati. I kad godine minu u beskraj, u daljinu, i prođu mnogo lepote, i svemu mnogo cvetovi, kažu da prva ljubav ostaje neko u oku, u nekim običnim stvarima, u požutelim spomenarima, kao večito novi i nepoznati svjetovi. Život je sve nešto iz početka. Juče, prekjuče, sutra ne vrede. Nema na svetu dva ista petka, dve iste nedelje, dve iste srede. Šta je na kraju neba, na kraju mora, na kraju puta? Šta je na kraju, gdje se raznaju, zato jedu, zato spavaju, zato rastu brže od kaputa. Šta je na kraju srede, četvrta, a šta na kraju četvrtka, petak? Na kraju svih krajeva uvek je jedan novi početak. Krajevi se potroše, počeci uvek traju, početak, eto šta je na kraju. Početak, eto šta je na kraju. Na ovom svetu ima nas raznih, debelih, smešnih, pametnih, ružnih, pakosnih, dobrih, nežnih i tužnih, i svako dete kao u priči na cvet ponekad čudno liči. Neko se sasvim pitomo plavi, nekome bumbar zuje u glavi, neko bogatstva nosi u duši, neko se smeje, neko se suši, neko se pokorno na vetru njiše, a neko beskrajno zamiriše. Pa ako zaista kao u priči svako na nekako cveće liči, onda jedino vredi za mene cvet koji spusti novo seme, da biljka sutra ne uvene, nego da trajanjem nadmudri vreme. A seme, to je ono znanje koje se u životu skupi, da čovek sebe oplemeni,